I 10 ljudi, evo nas ponovo na mom kanalu i danas ćemo da igramo Full Spell Deck Challenge sa mojim bratom. Ćao. Ok, i tu je Clan Chest, naravno njega ćemo da otvorimo. Izvinite što nisam uspio neko otvaranje da napravim, nisam mogu, odmah smo dobili Clan Chest. Mislio sam čak i ujutro da radim, ali ne mogu. I stalno mi rade Clan Battle, ne znam što. Pa kao prvo da otvorimo Clan Chest, da se ne smarate. Ok, jedan giant. Ništa. 27 knightova, Velkurva, Tesla, Goblin Hat, Pepeki. Možda imamo šansu. Ništa, dobro. Ok, samo da potvorim ove gluposti. Da ljudi, isto pozdrav za Simona, on koji će mi dati da otvaram na njegovom akauntu neki super chestove za otvaranje. Evo čisto potrošim 7 ovih gemova, čisto onako. Pa ljudi, idemo da napravimo taj Full Spell Deck, pa se vraćamo. I, izvinite, i evo nas tu ponovo, napravili smo već. Evo, moj brat je Arena 9, ako niste znali, on je super, vidite njegovo super ime, zar ne? I on inače Arena 9 ima baš puno legendarnih karata, ali ja jednostavno nemam ni jednu legendarnu kartu, a samo mu 300 trofeja zastaje. U kom glup čoveče? Bru. Ti se čekaj za džabu. Pa. Ti si puko ništa za isto vreme. Ok. Što da mi bacim? Dokle mu ti toliko eliksira? Savjeci jedan. Pa valjaš kako su ti okrenuti ovi majmuni? Znači, vidi to pod tvog lika. Ne. Zajeba si. Skino sam ti više. Ovo sam se zajedno pošao. Ko možda i pobediš? Da, sve pozivam. Sad ćeš ti Golden Bear. Šta može da bude ti da? Pobeđiš malo jer sam se sad zajebo za tvoj Golden Bear da vam da. Nemoj da gledaš. Možda? Da znam ti da sam ispod njega. Odakle ti toliko raketi? Ljudi, on vara. Tako da ako izgubim, znajte da je vara. Vidite, on ima 100 raketa. Tako, zezmo se. Ovo je gotovo. Buongiorno, my brother. Ne dovoljno damage, Good king. Ajde, ovo je sreće. Zbog onoga do dela, ja sam dobro ušla. Ok ljudi, u ovom klipu ćemo raditi isto evo dva Full Spell Decka i jedan normalan Friendly Battle, da vidite koliko moj brat hida. Naravno da promeniti... Ne, ajde da uradimo još jedan neki drugi challenge. Ne, to ćemo u drugom klipu, tako da... Sad ćemo malo da promenimo dekove pa da vidimo koji će biti bolji. Pa vidimo se kad napravimo novi. Dobro ljudi, ipak nismo mogli da nađemo promenu, tako da odigrat ćemo još jedno da vidimo ko je bolji. Inače, vidite njegov profil, brate, vidite kako je super deck. Znači, pući ću 100%. Znači, vidite moj glup deck. Zapravo nije glup, super, ali... Već mu samo 300 trofeja. Ajmo tu. Dobro, ajmo da ne smeramo. Idemo odmah.
Naravno idemo odmah sa raketicom. Istori. Mislim, moje je stiša. Dobro. Čim se sidi da pa nisam vidio raketom, ovo je strelom ili zapad? Streo. Skinut ću ti vidiš. Isto. Moram da screenshotam. Isti smo, ne, ja sam bacio light. Ja sam sad malo pobacio. Moram da čuvam malo eliksira. Kako, brate? Ne znam. Ne. Šta? Ništa. Ti varaš opet. Izvim ti ljudi vara, brate. Vidi ga. Što da baca vali farbu. Šta ćeš? Možda imaš malo šansu da pobediš. Malo. Ja ću ti za to vreme uništiti 2 tavora. Zin, zin. Samo ne prileti, ne da što. Isto onako. Ja ću ti preuništiti ovaj 8 tavora. Nema veze. Nema vremena. Dakle ti. Izvinite ljudi, on stvarno vara. Neću još nikad igram ništa. Zezam se, stalno ću da igram, zašto nemaš s kim drugim. Zapravo stalno će da mi dolaze drugo, pa ono. I mislim da je on pobedio ovaj battle. Jedan, ako mene posreći, ipak. Mislim, ovdje je gotovo. Zvanično je pobedio. Ok ljudi, ovo je bilo to od ovog full spell deka, pa ćemo da odigramo jedan friendly battle. Tako da vidimo se kad namislim deka. I evo nas nazad ljudi, vidite da imam manje trofeja, to je zato što sam slučajno ušao u battle sa ovim dekom. Pa sam vratio na ovaj, tako da hajmo da nastavimo. Ćao. Opet imam tu brisik. Evo, ja ću njemu da pošaljem. Ne, ja ću tebi igram arena da. Nije, Pavla, hoću jednom u mojoj areni da igram. Ok, sad ću da vidimo šta mi je napisao. Ok, nema. Što znači da moram da ga... Ajde, Pavla, dužimo vreme. Znaš koliko će dugo treba da mi izrendiruje. I ljudi igramo u mojoj areni, normalno. Možda da pobediš sa sve ovo, ja sam još ti pustila. Čekaj, pažljivo trebamo da odigram. Ejte, i vidite zašto ga mrazim. Vidio. Hvali se samo zašto ima tu super legendarnu karticu. Ne brini, neće biti ništa opasno. Pravo sam bacio. Zeznuo sam. Sam se ti smije, jebem ti ovako. Vidi ovo. Opet vara. Ja neću da igram. Vidite koliko on vara. Sad ću da mi baci elektro. Vidi ne. Ba. Bolje sam od tebe. Tako ti Hog Rider u areni 9. Dobro sam pita. To ne postoji nigdje. Ti si stvarno glup, umjesto da staviš elektrovizor. Ajde, prvi tako se baš htjela nekad gledati. Naučio sam ja ovdje igra s mojim dekom na bojsi. Je. Skarbija. Ne. Hvala.
I dokle mu sad ovo opet vara. Ne, ljudi, ode me tower. Nemam šta da bacim sem klona na nju. Bom, luzerka. Sad mi baci elektra. Brate, gori kanter nisam nikad vidio. E sad kad ti napravim najveću pušaru na svijetu. Šta baca da deku te hore? I to teo sam meni u hod, gospođe. Vidi u klipu. Ha ha ha, uzor. Sjeba sam se. Ne, majke. To ti je moja taktika. Ode tebi tower. To još neće ni pući. Vidi ovo, vidi ovo. Šta mi je bilo, kao šta sam ti radio? Šta si mi uradio? Ajme, lupetaj. Viš šta sam ti uradio ja. Kako je Lumberjack uništio cijelog tog majmuna? Znam ti koliko imaš karta na glavnom tavu? Kad se napitaš šta sam ti radio? Pa baš puno. Vidi svi, brate. Ne, opet vara ljudi, vidite. Ko mi sad šalje poruke? Šalje mi mugom. Idemo. Tan, tarara, tan, tan. Najveći kanter za skeleta. Bam. Ok ljudi, držim se. Držiš se loše. Držim glavni tower, a gledam drugi tower. Bam, gledaj ovo. Sad kad ti klonom Wizarda. Ja, možda ti bilo nešto najgorše smo uradili. Idemo. Nemaš pojma. Gledaj sad ovo. Vidite, on tako uvijek čeka overtime. Da me pobedi. Koji sad viraju? Mnogo me nerviraju ovi iz grupe, svaki čas. Bam, bam, bam. Ok, ljudi, definitivno smo izgubili. Moj ti nešto ti bacaš. Bam, nemaš pojma. Ćao. Ajde pusti samo zadnji sekund, da me pobediš u zadnji sekundi, hoćeš? Ne. Molim te. Ali mi se služi na lagu. Molim te, veruj mi, vaštici, ja ću te pustiti. Evo, kunem se životom. Životom mi pustit ću te. Šta je ovo? Ne. Dobro ljudi, vidite koji on kralj igra sa arenom. 9 protiv arene, 8, to je varanje. Normalno, on uvijek igra na varanje, tako da ljudi mislim da bi to bilo to što se tiče ovog klipa. Nažalost, za malo nismo dobili legendarnu kartu, ali to se nikad neće desiti. Kao što vidite, ja nemam ni jednu legendarnu kartu, dok moj brat ima 5. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Lajkujte, šerujte i subscribe-te.